Ksenija Vučić je ukratko bila metastaza srbijanske zločinačke politike još iz vremena 90-ih, sa sramnim ličnim i javnim životom. Mnogi njeni ljubitelji je ipak u Srbiji žale, ne iskreno naravno, već po stranačkoj direktivi kao novi dokaz lepe poniznosti i odanosti vladaru. A ni to ne bi trebalo, jer je izbegla debelu robiju zbog svega što je tokom svoje, kako Informer kaže, plodne karijere uradila.